Za početak, plivanje pospešuje zdrav razvoj disanja i razmišljanja. Igra je najjači antibiotik za sve, pa i u vodi. Kroz igru se deca kreću, ali i druge pokreću. Drugo, da bi deca mogla da se igraju, bila bezbedna, ujedno i uživaju na najvećem igralištu na svetu, u vodi, potrebno je da znaju da plivaju. Primenjujući igru u vodi i predstavljajući bazen kao igralište, trudim se da motivišem decu da zavole vodu, plivaju i uživaju. Zato su deca svaki put uz igru u vodi sve opuštenija, znatiželjnija i razigranija. A da i ne primete da su u dubokom i da ih niko ne pridržava, već da sami plivaju i uživaju. Moja deca se od rođenja igraju i uživaju na najvećem igralištu na svetu. Probudite njihovu radoznalost. Motivišite ih kroz igru. Cilj plivanja za decu predškolskog uzrasta treba da bude u vidu kupanja i zabave. Jer kroz takav pristup dete postaje samostalno i sigurno u vodi. Nije lako, jer način prenošenja znanja, veština i u plivanju svakodnevno se prilagođava deci. Da, potrebno je strpljenje sa obe strane. Plivanje, kao bilo koja druga veština koja se uči, je proces. Igrajući se sa decom u vodi, stvaramo ne samo buduće plivače, već i timski igrače. Dečake i devojčice koje će sutra kreirati svoje porodice. Lansiramo buduće lidere sa kritičkim mišljenjem u vodi i van nje. Iz mog iskustva, ovo je 12 razloga zašto je važno da deca plivanje uče i kroz igru. Zato što mnogo lakše stvaraju, podstiču saradnju, razgraničavaju sigurnost i bezbednost u vodi kroz igru. Povezuju, jačaju odnos roditelj, dete, trener. Razrešuju probleme u igri da bi došli do rešenja. Razmišljaju. U igri se smeje, smišlja i opet razmišlja. Slušaju, ali i uče da postavljaju pitanja. Kreiraju, iskazuju osjećanja kroz igru. Igrajući se u vodi, spajaju tradicionalno i moderno. Poštuju različitost. Dok plivaju i igraju se, deca uče o drugima, a mnogo više o sebi. Motivišu sebe, a i druge. I što je najvažnije, dele. Deca su spremna sve da učine kroz i za igru. Zato je bitno da im je pružimo i u plivanju. Naš zadatak je da im pomognemo da što lakše savladaju plivanje uz osmeh. Ako je moguće, na što zabavniji način, kako bi bili što bezbedniji i sigurniji danas i sutra na najvećem igralištu. I upravo to je ono što me pokreće da i sutra uskočim u bazen i učim decu najlepšoj veštini za život. Vredi svo vreme ovog sveta. I ne znam da li sam vam rekao, ali zapamtite, život je lepši kada plivate.